Udruženje Žena Lav je projekat pod nazivom Podignimo svest za čisti svet realizovalo uz pomoć lokalne samouprave u sklopu lokalnog plana akcije za decu. Grad koji ima ovakvo prirodno okruženje zaista zaslužuje da se to i održava i očuva. Imali smo utisak da ljudi nedovoljno, pogotovo deca, nedovoljno znaju šta je to ekologija, šta to znači zaštititi život, šta je uopšte životna sredina po njima i šta to znači zaštititi životnu sredinu, pa smo u tom smislu konkurisali kod opštine, oni su to prepoznali na neki način, podržali nas i meni je zaista bilo fascinirajuće koliko su deca bila zainteresovana. To su bila deca osnovnoškolskog uzrasta, uglavnom četvrti, peti razred, ali većina su bili četvrti razred iz svih osnovnih škola. Odazvali su se u mnogo većem broju nego što smo mi planirali. Mi smo angažovali tu jednog turizmologa i ekologa da sa njima rade. One su osmislile lepe radionice, deca su bila zadovoljna. Projekat će biti zaokružen izložbom najuspešnijih radova pirotskih osnovaca na temu ekologije. Konkurs je raspisan u svim školama i izazvao je veliko interesovanje. Stiglo je više od 90 radova, bez obzira što je to bio kraj školske godine. Ja sam mislila da su deca već u onoj euforiji, nemaju obaveze već kraj školske godine da neće se odazvati. Stručna komisija je procenila da nekih desetak radova, možda i manje, ne zadovoljava neke osnovne kriterijume da bi bilo izloženo ovde u galeriji, ali 84 rada, ako se ne varam, bit će izložena sutra već u 19:00 i otvaranje izložbe ovde u Gradskoj galeriji. I samo da kažem da smo iz njih tih skromnih nekih sredstava izdvojile pare i kupile 3 tableta za 3 najbolja rada. Odabrana su 3 najbolja rada i sutra ćemo tom prilikom otvaranja uručiti i nagrade autorima tih rada. Izložba će biti otvorena sutra u 19:00 u galeriji Čedomir Krstić.